Vučić u Rumuniji pozvao Johanisa da pomogne oko kompromisa za Kosovo i Metohiju. Na Međunarodni dan žena širom sveta održavaju se protesti zbog rodne neravnopravnosti. Sutra pretežno sunčano i toplo, temperatura do 18 stepeni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je predsednika Rumunije Klausa Vernera Johanisa zamolio da pomogne naporima Srbije za pronalaženje kompromisnog rešenja u vezi sa pitanjem Kosova i Metohije. Kako je rekao, Rumunija je najveća zemlja u regionu i imajući u vidu i da je jedna od pet zemalja članica Evropske unije koje nisu priznale samoproglašenu nezavisnost Kosova, zamolio je da upravo iz tog neutralnog i drugačijeg ugla pomogne da do kompromisa dođe. Johanis poručuje da je to složena tema i da je najbolje rešenje koje je prihvatljivo za sve strane. U razgovoru sa predsednikom Senata parlamenta Rumunije, Kalinom Popeskom Tariće Anuom, Vučić je naglasio važnost ekonomske saradnje dve zemlje, ukazujući da je ona veoma napredovala, posebno u oblasti energetike, i pozdravio povećanje trgovinske razmene, kao i povećanje broja rumunskih turista u Srbiji. On je istakao da su prava rumunske manjine u Srbiji zagarantovana, da je danas na sednici vlade imenovan kopredsednik u međuvladinoj mešovitoj komisiji za nacionalne manjine i naglasio da ne postoje prepreke za poboljšanje situacije za medije na rumunskom jeziku. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić smatra da se odluka takozvane vlade Kosova da ne primeni dogovor o formiranju zajednice srpskih opština može shvatiti kao odluka Prištine da napusti briselski dijalog. Beograd bi sada mogao da razmotri stavljanje van snage svih dosadašnjih dogovora postignutih u Briselu, rekao je Dačić za Sputnik. Privremene kosovske institucije u Prištini odbacile su u sredu dogovor o početku izrade statuta za formiranje zajednice srpskih opština, koji je postignut na nedavnom sastanku u Briselu uz prisustvo evropskih visokih zvaničnika. Ministar odbrane Aleksandar Vulin izjavio je da očekuje rekonstrukciju vlade Srbije do koje, kako kaže, može i treba da dođe. Ja sam uvek raspoložen za to da se proceni rad svakog od ministara i da se na osnovu toga, naravno, obezbede i bolja rešenja ili da se pohvale oni koji su zaslužili pohvale za svoj rad. Ne treba ni da vas podsjećam da sam smatrao da je potrebno imati i parlamentarne izbore zajedno s lokalnim, rekao je Vulin odgovarajući na pitanje novinara da li očekuje rekonstrukciju vlade. Upitan kako bi ocenio svoj rad, Vulin kaže da njega ocenjuju građani Srbije, a na prvom mestu kaže oni koji su ga izabrali. Širom sveta danas obeležava Međunarodni dan žena 8. mart kao deo borbe za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca. Širom sveta održavaju se protesti žena zbog rodne neravnopravnosti, pri čemu su u Španiji otkazani polasci velikog broja vozova uoči najavljenog štrajka zaposlenih u železnici. U Srbiji i ovaj 8. mart žene dočekuju sa lošom statistikom. Njihov položaj i dalje je nepovoljniji od položaja muškaraca u svim oblastima društvenog života, posebno u oblasti rada i zapošljavanja, ekonomskoj sferi, političkom životu, pokazuju brojne istraživanja i izveštaji, pa i izveštaj poverenice za zaštitu ravnopravnosti, prenosi RTS. Vlada Srbije saopštila je da će drugo izvlačenje nagradne igre Uzmi račun i pobedi 2018. biti održana u subotu, kao i da je do sada pristiglo više od 2,6 miliona koverata. Drugo izvlačenje, za koje je do sada pristiglo čak 2.626.081 koverta, bit će održano u subotu u 17:30 u direktnom prenosu na prvom programu RTS-a. Goste izvlačenja bit će glumci Snežana Savić, Aleksandar Srećković Kubura, Aleksandar Radojičić i Lena Bogdanović, kao i džez muzičarka Lena Kovačević, koji su, kako se navodi, podržali godinu borbe protiv sive ekonomije. Zbog kiše koja neprekidno pada od srede na području Zaječara, velike probleme sa izlivanjem vode imaju periferni delovi grada i sela u Zaječarskom okrugu, a najkritičnija situacija je u selu Vražogrnce. Centar tog sela od srede je konstantno pod vodom, a ona je prodrla i u dvorišta i podrume oko desetak domaćinstava, prenosi portal zaječaronline.com.
U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo. Samo ujutru po kotlinama i dolinama reka kratkotrajna magla. Vetar će biti slab do umeren južnih pravaca. Najniža temperatura od minus 2 do 3, najviša dnevna od 14 do 18 stepeni. U Beogradu jutarnja temperatura biće oko 3 stepena, najviša dnevna 16 stepeni. Do ponedeljka, 12. marta, očekuje se intenzivno otapanje snega u planinskim predelima do 1300 metara visine, a tokom vikenda i na višim planinama. Više o ovim i ostalim vestima potražite na našem sajtu bektvnews.com.